Ja kao umetnik u principu trudim se da pratim neku svoju intuiciju i tako se to desilo da u tom delu vidim te šare pirotskog ćilima, da stupim u kontakt sa Srđanom Cvetkovićem, da napravim kontakt ovde sa ljudima iz Pirota i eto sad je to na putu. Meni je drago da sam ovde i da se to sad sve dešava, zato što je to sada sve u stvari jedan proces i dalje stvaranja tog rada. Znači do onog trenutka kada rad bude bio postavljen ovde u ovo okno, taj rad je još uvek u izradi. A taj kontekst da taj rad ovde bude na ovom Crvenom trgu je u stvari, ne znam ja, savršeno mesto za taj rad, tako da ja mogu samo da budem srećan da je rad prihvaćen i da će da stvarno bude tu.